I pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi klip. Danas sam rešio da odradim jednu vrstu, znači imat ćete sliku, znači stajat će ovdje, znači vidjet ću sa strane, već uredi kako mi odgovara da će stajati. Pošto dok ja budem, da kažem, ako ovaj kanal već sam rekao preko ga bude rasio, ja ću da rabim razne vrste, naravno pričat ću nešto o njima. Ali sam ipak odlučio da ipak odradim ovako. Znači da odradim, znači... Stavimo znači sliku i kažemo sve o tvojoj vrsti, znači snimamo pozadnje znači zlatne ribice, a ovdje stavimo sliku i pričamo o toj vrsti sve što ja znam i šta mi sve da kažemo potrebno za neko njeno održavanje. Znači da ona bude zdrava i sve to. Danas ćemo raditi amazonsku skalara. On je raspostranjen po rekama, po reci Amazon i Tapajos. I njihovim pritokama, dostiže neku dužinu, znači od, ja sam imao pre njega, znači neku dužinu od 15, znači od 15 do 26, znači cm, znači u visini. Hrani se znači živom hranom, naravno možete ga hraniti virisićima, naravno i to. Trebate izbjegavati, poput ovo, naravno da ne trebate da držite sa gupikama, ali ako neko drži s gupikama i pita se zašto nema mlade, jednostavno je odgovor zato što obožava, znači, znači, to mu se uključuje kao ihranu, znači mladunca bilo znači, kojih živorotke, znači obožava da jede. Drži se u visokom zajedničkom, znači akvarijum da bude ono da kažemo dosta, znači da bude dubok. Znači u zajedničkom akvarijum neki od 300 litara. 300 litra, litara para više. Isto i mreste akvarijum, znači treba da bude dosta znači, visok, u kapacitetu 150 litra po jednom paru, znači, znači razumete, ono, dve ribice, muška, ženska, par i to, po jednom paru. Znači, razlik između mužak i ženke je, da kažemo, mužak ima malo veću glavu sa lako očljivim naslogom masne, znači na, veću glavu je na očlju kao, mas, kao masna, da je masna već, razlik kako to hoću da vam objasnim. Tako da bi trebali lako da razprozate, možda dok su mali ne može da se primijete, ali već kad porastu, znači ima, već se tada vidi. Odnos polova je znači 1 prema 1, voda za mrest treba da bude neki 26 do 28 stepeni, pH vode 6,5 do 7,0, inkubacija treba neki 48 znači, sati. Znači hrana z njih može da bude znači larve račića, da vam je primjer. Znači da sada krenemo znači pre izbora znači prirodnih parova mlade treba mlade ribice znači treba držati u većoj grupi da ih ima znači količinski više dok ne dostignu neku polnu zrelost, čim se parovi odaberu najbolje da se oni izdvoje iz znači znači možete vidjeti držite tu, ali najbolje da se izdvoje iz akvarijuma, znači da se izdvoje da se stave onaj da kažemo mrestim akvarijum u kapacitete, znači 150 litra, kao što sam već rekao. U zasebnom akvarijum do 102. Ribiće se mresta uspravno ili malo, ili malo ukošeno. Ili se mresta znači, uspravno ili malo u nekom ukošenom predmetu. Znači roditelji vode brigu, tako da to nemate problema. Znači oni vode dok se ne izlegnu. Znači vode brigu jema dok se mladi ne izlegnu. A zatim, recimo, se redko stari u njima, znači kad se izlegne ona posle toga vrlo redko se stari u njima, ali preporučujem da se izvadi, znači da se prenesu u neki zasebni akvarijum zajedno sa tim predmetom, znači tu gde su zalepljeni na to, znači da se prebaci zajedno u drugom akvarijumu, znači i akvarijum da se održava neka stabilna temperatura 28 stepeni i dovoljno kiselnika, znači da bude dosta kiselnika, naravno čista voda, sve da to bude, pošto oni dosta vole čistu vodu. Mlade ribe čim se znači izlegu, obično posle 7 dana prelaze na polju ishranu, znači možda ih hranite ono listićima i veoma brzo znači rastu. Njihov rast zavisi znači, od čistoće vode, od odgovarajuće količine žive hrane i prostora u akvarijumu. O čemu treba znači, voditi račune jer one su, da kažem, naravno, a ne traže dosta prostora, iako su one, da kažu, ovako, ko pljeskavice i tanje, ali da kažemo, trebali bi paziti, znači trebate paziti najviše na prostor. I to je bilo to ljudi, znači da ja sad ne bi koje obično klipu krenem opet i počekao da ponavljam, znači to je to što se tiče znači amazonsku skalara.
Naravno, kad budem ja, kako nas ovaj kanal da raste i da da, znači napredu, ja ću naravno tu još nešto dodatno da kažem u vezi njega, tako da naravno i u svaku ribicu koju budem sada radio, radit ću sada danas, sutra i prekosutra ću raditi ribice. Sada da li ću da izbacim svaki dan, jer sad sam počeo, ono, da kažemo, obično su jutro očekuje klip, ono, neki put u dva, jer mi je dosta sporno, prvenstveno zbog toga ne mogu da stignem da odradim klip. Da mi se izbaci, jer nešto mi je na zadnje vrijeme dosta slaba i malo, da kažemo, počeo sam nešto da radim, tako da i vrijeme mi je problem, ali dobro. Znači, potrudit ću se, ako ne svaki dan, kao što sam rekao, potrudit ću da bude makar svaki drugi dan. To je bilo to, ljudi, znači ako vam se svidio ovaj klip, obavezno stavite like, delite ovaj video, svi koji interesuju, znači akvaristika, neka dođu na moj kanal, neka posjeti ako mi se svidi šta radim, znači neka znači, ostavi like na zadnji video i neka se pretplati na moj kanal i naravno vi, znači pretplatite na moj kanal, koji niste se pretplatili na moj kanal, naravno ako vam se svidio šta radim. I to je to, ljudi, ako vam se svidio ovaj klip, obavezno ostavite like, delite video i pretplatite na kanal. Ćao svima!